Oni su, ali to je kada zadnji bajke, ti je. Samo da srte za nama. A to ti je zavisno? Jo, kaže sam, on je bolestan, ima taj problem. Može da ide 3 sata i vidi da neko jede, on je odmah gladan, ne može da jede kod. Vidi mi sam. On nije debeo po pojede. Pa znaš kakav je bio da je debeo trka su ubili od ljubavi? Pa je 11-11, to nije doručko, oći crkve. A ne, vozi ga u hvata dva sada. Vozi se sedi se ovdje. Sad isto ga, pa idi jedi je. Kad bi radija da se druži sa mnom, ja peću se u bane nije. Koji vraća se svoj što ovo desno se je. I dok ne ode... Pita njega, o mene ne čete da se ja iznesem sve na večer i ulicu, onda ga samo kupim. Pa ne, ali stvarno... A, Miško, nije to. Stvarno namjerošem. I kad ono ja se raširio na Francu, i ono spavam, da bi sada sam... Ne, pa ja ne mišta. A ja se meni plaću, ili se leka, kad ode, ona se spava u tom... Znaš, i kad ode, može, ja se razbaškam i razvijem.